zrele. Imaš taj običan, viš, sa limunom, sa kajsijem. Vidi kako su upakovani. Pa dobro, izgleda naranđa, grožđe, džinđer, kajsija, grožđe, jabuka, limun, trešnja, I koliko je jedan? 20 euro za kolač. Pa izlog izgleda cool. Zanimljiv kombi. A mi tu biš. Ovo je veda kos. Ovo je veda kerovi na Kenji. Deo Steph. Kultur. Zamenili celo. Izgleda malo 3D.